Ona se skroz upravo, znate. A? Skroz upravo. Ček, drži tako da snimim kako. Pa kako se izvodimo sad? Ne mogu nikak, mora mi pomogneš da držiš mrežu povuci. Daj mrežu vam. Dragi gledalci, evo, zmija se uvatila. Tako da je. Ovdje uhvati. A majko, a mi kažemo pametna. A vi kako su uplela? Ujebem je majko, baš su uplela. To je debelo. Ovdje je debelo. Da. A moraš mi pomoći. Pa kako ti pomogne? Pa uhvati je, drži ovdje. Ali ti za kurac kad se bojim, kako? Šta se bojiš, ja je držim za vrat? Pa idi bre u pičku matriti. Ovdje je držim. Pa goni se kurac, bre. Jedi govna, bre, ajde. Mogu ti držiš samo mrežu i kameru držim, a boli me kurac za zmiva. Pa ne mogu da je otpletim, jedno da je iskasapim je, biga. Nemoj kasapiš, brata. Pa onda mi pomogni je, biga. Daj da držim kleštima. Ukaš se mnogo, brate. Šta kleštima? Zmiju kleštima držiš. Mi kako se lepo mota. Ajde sad odmote. Pa ne mogu, ne držiš mi mrežu stabilno, jebote. Moram da učem... Dobit ću infrakt, idi bre u pičku, matiš. Od čega da dobiješ kad... Od zmije! Jebote, hvataš one guštere i ona ne može zmiju, jebote. Pa durdubak je kurac za zmiju. Moram odavde da izvlačim. Preko glave. Daj iscepaj mrežu pa izvuci tako. Neću, izvuci ću ovako, polako. Ti ćuti. Drži mrežu, jebote. Držim, ajde. Pa ti si kao mali vato zmije, bre, majke. Zdravko, gledaj. Ček. Zdravko. Au, Snežana, joj, kad bi ti vidio ovo kurac, bi došao čamac više. Da se pozdravi s kuretom. Što smrdi, brate. Ko, zmija? Našta? Pa na ribu, jebote, jela je ribu. Moram odavde da izvlačim, ali mi kako me nervira. Ne, pročepaj malo mrežu. U, baš smrdi u pičkomacu. Daj da iskasapim, brate. Nemoj, gledaj to u pičku. Pa šta da radim, brate? Ne, seći samo napred glavu, pa glavu izvuci. Tu napred, seći malo mrežu. Ona još... Ne mogu napred. Tu, odakle? Ništa je glupo. Mnogo je upala. Tu što smrdi, brate. E to. E sad, povuci to. Ne mogu. Upleći se. Da je ubijem. Nemoj da ubijaš jebe, nemoj. Pa ne mogu da je. Pa i sjeću mrežu pa da je pusti u pičkomotru. Kako da je pustiš? Pa i se malo samo raspravi. Aj makaze i donesi pa. Čekaj, zanesem, gdje su makaze? Kakav lik. Jebem ti budalo. Gdje si stavio makaze? Gdje? Koji to ludak je, vata zmige ko jak jedra što vata, svaka mu čast. Evo ti. Beži bre, nemoj na čama da mi stavljaš zmiju pičku. Pa ću da je iskasapim. Da li se jede ona bre u pičku matru? Ne. I ovako imamo dve ribe, daj da pojedemo pičku. Nemoj da seći, nemoj seći nju bre. Pa usijebat ću ti mrežu. Pa ne, seći tamo da je glava. Pa ne mogu ponovo da je izvadim. Uplela se skroz, brate. Ešte je glupa, majko. Nikoliko se uplela, hvala. Još mi kažemo pametna. Nema grata, mala je, biš te drasti. Dobro, neću da je ubiju, nego ću da je... Moram da izvučem, vrat, vi. Prekidamo snimanje, nastavit će se.